Još jedna članica kluba Ladies of Wine, Maja Ennis, bila je gost u Superveru, a s obzirom da je počeo post, njihova ribarnica je bila pravo mesto za razgovor o pripremanju ribljih specijaliteta. Lepo je u Superveru ugostiti nekoga koji je tako dobro poznavalac ribe i koji to često i koristi u kući, sprema, zna različite recepte i sama planiram da uzmem puno njih, jer ja sam od onih domaćica koje evo kupuju, i to nam je sjajno što imamo, gotov komplet za riblju čorbu, pa ne moram samo to da seckam da spremam. Još bih voljela od vas da čujem savet neki. Ja sam rođena na moru, već od deo svog života živim u Beogradu, ali ipak ostaju ti koreni i od bake i od majke koje su spremale ribu. I u našoj kući se vrlo često jela riba. Ja ribu konzumiram, jedem, spremam petkom, ali vrlo često i nedeljom i vikendom, i u veru nabavljam i kupujem skoro sve šta se kod vas nalazi u asortimanu. I mislim da je pogrešno mišljenje da se riba sprema teško i da je riba komplikovana. Dobro, možda za mene, ali stvarno je najjednostavnije kupiti lepog, svežeg, kvalitetnog brancina i samo ga jednostavno staviti u rernu i zapeći za 15-20 minuta sa svim začinima koje imate u vašem veru, sa začinima, sa salatom od krompira, sa zelenom salatom, ručak spremljen za 20 minuta. Ili za predjelo, recimo koristim pate od lososa sa nekim belim vinom kao predlog za predjelo. Vrlo često spremam je recimo i salatu od hobotnice, koja je, svi misle, jako komplikovana. To je vrlo jednostavan recept, kao i svaka salata, samo se vari, secka, meša, dodaje, imate jedan vrhunski, kvalitetan, luksuzan obrok. To je to, nama ovde nije to toliko bilo prisutno u ishrani tokom odrastanja. Ono, da kažem, nešto smo navikli i što je naročito aktuelno za Svetog Nikolu je, naravno, šaran. Izme toga bih da pomenem, evo, na primjer, ovaj šaran ovde je upecan je prejedno 3-4 sata. I stigao iz Zavojskog jezera, znači najsvežiji mogući. Moram da pomenem, čuo se Zavojskom jezeru koji se koristi kao, mislim, odakle se koristi pijaća voda. Na visini od preko 300 metara, tu je jezero duboko 80 metara, hoću da kažem, izuzetno čista voda. Bitna je i temperature vode, zbog čega je taj šaran sa manjim procentom masnoće, a stvarno gastronomski užitak kad se on jede, kao i pastamka, naravno rečna riba planinska je uveliko poznata po kvalitetu mesa i po ukusu. Poenta naše ribarnice je veliki asortiman sveže morske i rečne ribe. Utorak, sreda, četvrtak i petak imamo isporuku sveže ribe od različitih dobavljača. Osim najprodavanijih, kao što su fileti lososa, to je 30% učešća u prodaji je losos, ali mi imamo i ekskluzivu kao što su sveži fileti tune, imamo hobotnice, Saint Pierre koji je ekskluziva, ali i teško se nalazi, imamo ribu list, imamo filete grgeča koji su isto jako, jako retki. Inače imamo asortimanu redovno svake nedelje ribu koja se retko nalazi u svetu i svih svetskih okeana. E sad mislim da je pravi trenutak da čujemo taj recept za salatu od hobotnice. Kad skuvamo, obarimo hobotnicu, sad će domaćice da kažu pa koliko to treba da se kuva. Isto kao i svaka druga vrsta ribe, mesa i čega, bocnete viljuškom, jako je mekano, ne baš premekano, hobotnica je gotova. Ona se izmeše, isecka se, izmeša se sa iseckanim lukom, začini sa vinskim sirčetom, maslinovim uljem, i soj, biber, i to je sve. Uz predjelo, kad jedemo pate ili salatu od hobotnice, onda ide obavezno belo vino. Ja preferiram chardonnay. Još da ubacimo, ja moram da pomenem, ovde imamo i mikrobilje, koje je dovoljno ubaciti nekoliko listića za... Mikrobilje i začini su obavezni za spremanje ribe, neizostavno. Da, pozivam ljude da dođe u Superveru, zato što i zbog izbora ribe, izbora začina, maslinovog ulja, velikog broja proizvoda koji su u specijalnim akcijama sada, inače pred novogodišnjima, naročito ovih posnih, tu je i mikrobilje koje ćete teško naći u drugim mestima, možete ga uzgajati i uz male količine doći do dnevne potrebe za unosom vitamina i minerala koje je sada preko potreban. Mnogo je razloga za kupovinu u Superveru u decembru, jedan je vredan 500.000 dinara. U toku je nagradna igra gde će tri najsrećnija dobitnika
dobiti 500.000 dinara u vaučerima za jednu rasterećenu i opuštenu kupovinu u Superveru tokom naredne godine. Naravno, u sklopu Supervera posluje i Jumbo, novogodišnje asortimanje, zaista ogroman, tako da vas pozivam da dođete ovde da se opremite tako da vam bude eto, dom kao ono što smo navikli da vidimo u hollywoodskim filmovima. I kada sve pripremite, sipajte čašu omiljenog vina i poželite samo najbolje i sebi i drugima.